ujutru kao nutkam nešto. Pa nemoj to da radiš, pa ja ne želim to da radiš. Pa znam si gladna. A ja ne želim da me ti titraš jaja, ako ti kažeš. Znaš što znam si gladna? Ja tebi ne titram jaja jer da bi se ti osjećala kao kad tebi titram jaja da bi ti prebacivao. I nudle i sve ću početi, stiša po nudle. Ja sam debil, ono je palazno. Čekaj, je debil, je to strašno. Koliko mi se jelo, Bože. Cijelu emisiju sam zamišljala kako jedu makarone. Ove, šta god. E, pa sad maštaj. Sad uđi na Instagram i gledaj slike makarona sa sirom. I listaj, eto. Hoćeš da imam ili ima Jovana još tog sira malo, pa ti napravim ove nudle sa sirom? Ne. Zašto? Ne želim. Pa to isto kao ima kao... Ne želim da jedem bez tebi, neću da jedem. Ja nisam gladan. Neću. Uzet ću od tebe malo. Neću. Evo ti, dajte mi, molim vas, produkcija, štrik, ja nas obesim. Ali što deblji. A što duže visim. Kakav si ti retard, majko, mila, ja, Anabela, kuku, majko, šta mi dade? Niko ti nije dao, nego si sam mi zapravo. Nje. To, shvata, ajde, lično, shvati sad sve to, ajde, svađaj se i oko toga, retardu. Pa malo, moja vegeta si doda, nije slano. I ti si paš tu vegetu i meni prolazi kroz glavu, pa ona ne voli vegetu. Da? Slobo, Dragana. E, uđi. Milan mi je rekao, tu pitan vas za spavno, nemaš krepo što neće ovi da se pomire, a neni ide na kurac u pub će Teodora, vjerovatno ja ne znam gdje ću spavati. Pa nek spava na mom slobu. Pa mogu li ja da spavam, pošto je Milan prešao na svoj pa rekao da ja vas pitam. Spavaj što? Bože, sačuvaj, on, da se ne bi ponovo pobili, ja kažem bolje da pita. Dok se ne vratimo, šta on kaže 6 dana, jel? Šta kažeš? 6 dana. Pa nemam pojma. Ne, on kaže, oni će tamo biti 5-6 dana, a on 100% će slobu tamo spavati. Ja kažem, ali neću sad da ti legne na krevet dok ne pita. Da, ali lezi. Oni nisu normalni, oko su fegne. E, Dragice, ako možeš, reci Majketu da mu je posteljina ovdje. Okej. Okay. Jer šta ja znam, neko spava na 12. Da. Hvala vam. Ma, ništa bre. Ljubim vas. 1,8 kuna za mene. Ne mogu, zavijale su mi se makaroni, zavijerao sam. Ja sam se najela što tebe osim. Pa, znam. Hvala. Neka prema vegeta, kako to može rekao se ne sviđa, to je najljepši ono ne ide uz makaroni. Ide uz ne, makaroni. Meni ne ide. I Teodor isto ne ide i mnogim ljudima ne vole to. Aha. I to je to. Ja ne volim odrati. Aha, da. Obo. Kako me iznerviraš, pa ti istraš, do ludila me dovedeš, do ludila! I posle smeje, tebi smešno sve posle. Meni je smešno od muke. E, razumeš, od muke se smeje. Od muke treba ti bude smešno što si retard. Pa jesam. Pa ja jesam retard. Sad si moj peškir dolazi na podu. Zato sam se iznervirala. Sad si moj peškir na podu. Ne znam, nisam ga imala. Nisam ga ni videla. Tako sam žala da se najedem i da ne nam da spavim.
Ubiću se, kunem ti sa majkem, ja moram za pušku jednu ili štrik. Koji retard, majko moja mila. Sipa, ja to ne voli. Ja, da poludiš, da poludiš. Dej. Tri pičke materine. Ne, nemoj praviti. Neću da jedem, to žabit ćeš ne praviš. Pa čuješ? Ja već se to ne jedem. To. Kak debil, jao, brate. Matora, nije ti, ovo? Znači, ti samo stvari iznad Luninih. On je tvoj, stavio si kod mine, a ja ne mogu dohvatim to. Gde iznad Luninih? Leve, gde su moje bila? Ja sam oko otvirala. Aha, dobro, dobro. Tako da vidjet ću. Pošto ja ne mogu dohvatim, one moje, a onda sam stavila moje. Dobro. Pita nešto matoža, ti? Cirkša. Neću ovo reći. Matora, ali ti ostalo možda još jedna kašika onog sira, brad? Ima nas pet sutra da jedemo. Dobro, ne opušteno, zato što ova sjebala njeno, brate. Sipala vegetu i sad sjebala, neće te jedem, brate, debilo. A, brate, šta daj? Svetlo. Pogase kad, ono, brate, tražiš. Ah, ti, pa, još.
Uopšte ne čuo ovo ruku. Uopšte počne čikljoca nešto. Bio sam da pita majtora ima još sira, malo. Ima, treba njima njih pet, treba što da nije. Da nam je dosta. Puno čini u nam je dao. Spremio si obrok, jedan ozbiljen tamo ljudima neki. Da. Da, dobro. Znaš što nećeš chicken nudeš? Da ja jesu. Ne, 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 znaš kad mi se taj ukus trenutno ne jede. Šta da radim? Šta pojedeš pomoranču? Nisam, neću. Treba pomoranču, jer ću posao. Šta ćeš da jedeš? Ništa. A? Pa ništa. Ko inače ne gleduje me, da baš onako siti uvijek. Vete, šta si jela za cena, najde? Pojela si picu. Pa da. Bolesna si, možeš da jedeš? A ne jede mi se to što ima i to je to. A meni se kao uvek jede to što ima, brate. Jedem ono što... Dobra, radije neću da jedem, ja sam takva. Ja volim radi da trpim glad, nego jedem što mi se ne jede. Mogu te naprijed nudla da budu blage, onako, da nije jak ukus. Ne. Odustani, molim te. Neću da gladuješ. Ne gladujem. Bolesna si, taman si se oporavila, neću da gladuješ. Pojeću pomoranču, ajde. Bio sam debel što se nevijem, ko ne bi sad. Kad ti nevijem, bio sam ludo što se nevijem, majke. Te me izvini da beru to, ajde. Jeste doneli febrice? Ne. Jesi tražila? Pa ne pijem više. Samo još danas sam trebala. Febrice ti? Da. Sve je lepo. Klošar je me prozivio za ruku, jebna... Kako mi idu na kužavce? Ova neće ne prije. Ti, nisi mi isto jedna prije, neću kad bo, neću, ne spaću ceo dan. Šta ti mi šalju? Šta god da ti kazni sve. Baš kurac. To što sam spavao, to nije njihov problem zadruga da je htjela zamerila bi me. Čim se ne žališ odmah, ljudi, znaš ono. Za tebe da vrištiš, da urlaš od bolova, da ne znam šta, ne kapiram, majke. I da ne kuriš. Svi su oni doktori, svi sve znaju, oj, pa ćete da što je... Udarila nogu, mrš bio pičko materinu. Ona će me ješta.
Vareno. Ajde, kako želite. Karta na 12. Dosta. 15. Karta. Karta na 15. Karta. Ima keca, rizikuj, svejedno, šta god kupi na keca, bit će jači od nas. Kad ima